Dobro jutro vam želim i dobrodošli u novi videoklip. Eto, najnovije informacije iz sveta upravo potvrđuju mnogo toga što sam govorio u prethodnim videoklipovima. Pretpostavljam da je većina vas upućena u tok informacija. Osim toga što ću govoriti o sukobu u Ukrajini i preneti vam najbitnije informacije koje treba da znate, dotaći ćemo se i teme Kine i Sjedinjenih Američkih Država, odnosno potencijalnog sukoba koji sam najavio i da su se podigle tenzije, takođe namera Kine da pripoji Tajvan, kakva je sad uloga Amerike? Znate da sam govorio da potajno ispod žita Amerika protura i zapravo šalje naoružanje i naoružava Tajvan. Sada je došlo do potvrde tih i mnogih informacija. Vladimir Putin planira da u petak održi sastanak Saveta bezbednosti glavnog ruskog vojnog tela, da kažemo, za donošenje odluka. Rekao je i potvrdio to portparol Kremlja Dimitri Paskov. Paskov je takođe rekao, uz sve to i dodao naravno, da je otkazao putovanje u Stavropolj. Ono što treba da znate je to da takođe treba da se sastanu i Xi Jinping, odnosno kineski lider, i Vladimir Putin u Moskvi. Treba da se održi taj sastanak i trenutno se vrše pripreme. Sa druge strane, nemački kancelar u nemačkom parlamentu u svom govoru je pozvao Kinu da ne šalje oružje u ratu Rusije u Ukrajini, već da umesto toga pozove Rusiju i izvrši pritisak na Moskvu da Rusija zapravo povuče trupe sa teritorije Ukrajine i da prekine ovaj rat, što naravno to u ovom momentu nije moguće. Govorio sam o tome da i jedna i druga strana su sada otvoreno rekle šta žele, odnosno zemlje Zapadne Evrope i konkretno Amerika je rekla da želi da uništi Rusiju, da uništi ruske resurse i da je vreme da privede Vladimira Putina pravdi. To je prosto nemoguće, jer sa druge strane takođe imamo Vladimira Putina i njegove pomagače koji žele da istraju u ovom sukobu i da idu do kraja. Jednostavno ne postoji šansa za povlačenje ni na jednoj ni na drugoj strani, a i jedni i drugi imaju dovoljno resursa za nastavak ovog rata. Iako je, podsjetiću vas, mnogo uloženo u ovaj rat i rat jednostavno puno košta, a nikome ništa dobro ne donosi. Ono što takođe treba da se istakne, da kada smo već kod Nemačke i nemačkog kancelara, znate da sam govorio o raspadu privrede i industrije, ne samo Nemačke, već i drugih zemalja Zapadne Evrope, i da su previše poslali paketa pomoći i da Amerika vrši pritisak na zemlje i na Evropsku uniju, da kažemo, da vrati dug koji je za Ukrajinu nemoguć s obzirom da je infrastrukturno uništena, a znamo da vojna industrija i dalje radi, da Amerika i dalje šalje i previše uložila kako novca, tako i naoružanja, i sada je potrebno da se to naravno vrati. Amerika vrši pritisak i vidimo da Amerika tu nije samo podrška, već i profitira debelo u ovom ratu. Ono što takođe kažem je bitno da se istakne, sada sam ja malo izvršio jednu digresiju, ali je bitno da se istakne da je Amerika glavni krivac za produžetak ovog sukoba, ali ne samo to, već i da se svojom šapom na Ukrajinu i kontrolom Volodimira Zelenskog bukvalno na teritoriji Ukrajine približila geopolitički samoj Rusiji i tako proširila svoj uticaj. Međutim, hoću da vas podsjetim da je Nemačka do ovog momenta Ukrajini poslala pomoć i kako oružja, tako i novca i svega ostaloga što je bilo potrebno u paketima pomoći. Ukupna vrednost toga iznosila 14 milijardi dolara ili ti 12,8 milijardi funti, što je prosto ogromna cifra, što je mogla poslužiti i za oporavak, da kažemo, same privrede i industrije, kako narod ne bi patio i kako se ne bi dešavali protesti, i ne samo u Nemačkoj, nego širom Evropske unije. Scholz je takođe rekao da je razočaravajuće što se Peking uzdržao od osude, kako on sam kaže, ruske invazije, iako je pozdravio njegove napore ka nuklearnoj deeskalaciji. Pretpostavljam da ste upućeni, s obzirom da sam govorio o tome da je šef nuklearne agencije Ujedinjenih nacija izrazio veliku zabrinutost i strah od nuklearnog napada od strane Rusije, naravno, s obzirom da je napadnuta vojno-bespilotnom letjelicom, odnosno dronom, i to ne jednom, već više puta, i namera tih, da kažem, vojno-bespilotnih letjelica je bila da pogode
gasno postrojenje. Međutim, oni u tome nisu uspeli, ali sada imamo nekih novosti što se toga tiče. I novi tim nuklearnih stručnjaka iz Međunarodne agencije za atomsku energiju preuzeo je novu funkciju u nuklearnoj elektrani Zaporožje u južnoj Ukrajini. U svom izveštaju oni su naglasili da je to zapravo neophodno kako bi se sprečio nuklearni udar. Manje više već je poznato da su se juče Blinken i Sergej Lavrov sastali i njihov razgovor nije trajao duže od 10 minuta. Međutim, mnogi su se pitali zašto se ruski, američki i mnogi drugi zvaničnici sastaju, s obzirom da još uvek traje sukob u Ukrajini i da li je moguće zapravo neko rešenje ili ti razgovor povodom toga da se sprovede nešto što bi dovelo do mira. Podsjetiću vas da sam govorio takođe ranije o tome da ljudi koji vladaju ovim svetom, oni apsolutno odlučuju o sudbini ovog sveta i sudbini samih sukoba, bar što se tiče fizičke neke slike, ukoliko se ne umeša neka viša i jača sila. Takođe mora da se istakne to da su oni govorili, ali nisu našli za shodno nikakvo rešenje, niti za mir, niti bilo šta. Oni su u tom, da kažemo, na tom sastanku u New Delhiju razgovarali i Blinken je ponovio Lavrovu da je Vašington zapravo taj koji je spreman da podrži odbranu Ukrajine onoliko dugo koliko je to potrebno i vidimo da Amerika zapravo nema nameru da se povuče i zbog toga taj sastanak nije dugo ni trajao, ali to su sastanci koji se održavaju između zvaničnika raznih, da kažemo, sila i zemalja koji su samo za javnost. Dakle, to mi što vidimo, što je nama prikazano, to je za javnosti, to je jednostavno da ljudima mažu oči, međutim, sukob će trajati još uvek i jednostavno tu ne samo da žele da i vidimo, s obzirom na sve što se dešava, da narod strada, već i zbog toga što profitiraju debelo na tome i žele da uspostave apsolutnu kontrolu. Govorio sam o tome kako i na koji način će učiniti to i vidimo da se jednostavno njima žuri i da se ubrzao taj proces. Antony Blinken je pozvao na tom sastanku i Vladimira Putina da poništi svoju odluku da suspenduje učešće zapravo u nuklearnom sporazumu Novi početak i da oslobodi njihovog državljanina, da kažemo američkog državljanina, Paula Whelana. Da li će Vladimir Putin pristati i učiniti to? Pa sigurno da neće. S obzirom da sve što je Amerika do sada, bar u toku ovog sukoba, zahtevala i tražila od Vladimira Putina, mi smo svedoci toga da ni na šta ne pristaje i rešen je da istraje u ovom sukobu, kao i sam Zapad sa druge strane. Što se Kine tiče, lider Xi Jinping je naredio svojoj vojsci da do 2027. godine mora biti spremna da krene u invaziju na Tajvan. Samim tim i tom naredbom zapravo se potvrđuje ono da je pitanje momenta kada će se napasti i sprovesti ta invazija i zapravo otvoriti novo žarište. Ja sam govorio da je samo pitanje vremena i momenta, ali on je dakle dao taj rok do 2027. godine. Ja sam sada vama pripremio neke informacije u crtama, dakle ovde odnos Kine i Tajvana zapravo je takav trenutno da su se tenzije podigle i da smo nedavno imali posetu kineskih zvaničnika Tajvanu, prvu od početka one pandemije 2019. godine, upućeni ste u to. Međutim, tu je došlo do podizanja tenzija i došlo je do uleta, da kažemo, u vazdušnom prostoru na Tajvanu od strane Pekinga, odnosno Kine, možemo reći slobodno. I ono što želim da istaknem, ljudi verovatno nisu upućeni u to ili možda ne znaju da Tajvan nije to samo jedno ostrvo gde je bilo letanje ili nije samo, da kažemo, to konkretno što kineski zvaničnici posećuju, nego tu ima još desetak ostrva koje čine zapravo Tajvana, koje su, da kažemo, na nekih 10, 20 do 30 km od kineske obale. I stvar je u tome što je bilo uletanje u vazdušni prostor i vrše se pritisci, uvode se neke rigorozne mere od strane, naravno, Kine, Tajvanu. A kakva je uloga Sjedinjenih Američkih Država? Pa takva da znate da sam
govori o tome da ispod žita Amerika, koja jedva čeka i jedva će dočekati sukob sa Kinom, i u budućnosti možemo očekivati taj sukob istoka i zapada, odnosno mogu reći slobodno rat, s obzirom da republikanci u svojim američkim medijima oštro osuđuju, napadaju i izazivaju Kinu, i to je neverovatno što se tamo događa, ali naravno evropski mediji i naši, da kažemo, na našim prostorima ne prenose previše to. Ono što treba da se istakne je da, kažem, što se tiče tog naoružanja i slanja pomoći i podrške Amerike, ukoliko dođe do invazije na Tajvan od strane Kine, Amerika će se sigurno umešati, i to sam rekao. I sada je došla potvrda da Amerika, kako Kina uvodi nove mere, Amerika pojačava tempo naoružavanja Tajvana. I ne samo to, nego su Sjedinjene Američke Države javno odobrile prodaju naoružanja Tajvanu u ukupnoj vrednosti od 620 miliona dolara, i to je javan podatak koji možete pronaći svakako. Međutim, taj paket naoružanja uključuje i projektile za F-16. Kinezi se naravno protive toj prodaji i svesni su toga da će se Amerika umešati. Samim tim, sve ovo što se dogodilo i što sam ja vama preneo je potvrda onoga što sam, neću reći znao, ali ajde da kažemo tako, da sam predvideo da će do toga doći i da će se tenzije sve više podizati, ne samo što se tiče priprema za invaziju na Tajvan, već i sukoba direktnog između Amerike i Kine sa druge strane. Međutim, osim toga što je bitno i vrlo bitno da se istakne u celoj ovoj priči, Kina po svaku cenu neće dozvoliti da se bilo koja zemlja umeša u taj sukob, i jednostavno to je jedan sistem, dve oblasti. Zapravo, smatra Kina kao takva da Tajvan pripada Kini, međutim tamo 80% stanovništva već je izgubilo, da kažemo, identitet i ne smatra se više Kinezima, već jednostavno oni smatraju da su tu i da pripadaju Tajvanu i da nemaju veze sa Kinom. Stranke na Tajvanu, političke stranke, su dosta ojačale i dosta vrše veliku propagandu u tome da nemaju nikakve veze sa Kinom. I kao što rekao, Kina ni po koju cenu neće dopustiti da se bilo ko umeša, jer smatra zapravo da je to unutrašnje pitanje i nema veze sa ostatkom sveta. I dodao bih na sve to da Kina pretenduje i već sada u ovom momentu kreće da ulaže u to da postane globalni lider, odnosno svetska sila. Iako je, da kažemo, u ovom sukobu manje više neutralna, nema direktnu umešanost u sukobu u Ukrajini, ali indirektno pomaže Rusiji, ispod žita šalje bitne resurse i tako dalje i tako dalje. Tako da, eto, to je to što se tiče ovog videa. Nadam se da ste uživali, nadam se da ste se informisali, eto, koliko toliko. U toku dana očekujte još jedan videoklip. Ja se nadam da ću danas uspeti tri videa da objavim. Trudim se zaista da vas što više informišem, iako stižu i pretnje, stižu i raznorazne neke poruke, ali je i podrška mnogo veća, i zato vam hvala za podršku koju pružate. I naravno, ako želite da podržite rad kanala nekom simboličnom jednokratnom donacijom, imate uputstva ispod videa ili u komentaru. Svakako hvala svima za podršku koju pružate, jer bez vas sve ovo ne bi bilo moguće, s obzirom koliki broj zapravo pretnji stiže i kako ljudi jednostavno ne podnose istinu. Ali kap istine je jači od okeana laži. Mi nastavljamo dalje. Ja dajem sve od sebe i daću sve od sebe. Želim vam lep ostatak dana i vidimo se danas ponovo u novom videoklipu. Do sledećeg videoklipa, veliki pozdrav svima.